dugo najduže, tako će nam odgovarati Žana Mari, točnije dat će nam vremenski tijek nekih aktivnosti u njenom životu. Ču se ja sjetiti svega. Pokušaj, ali možeš uvijek i izmisliti. Nešto bitno je samo da je period dugačak, ok? Dobro, može. Žana Mari, koliko dugo si pjevačica? Prvi put sam izašla na stage sa 9 godina, ali ne bi to nazvala da sam pjevačica bila. Znači, evo, u profesionalnim vodama od hrvatskog idola 2005. Pa vi sad računajte. U bome. Ćemo uskoro slaviti neku lijepu brojku. Ha? O, da, da. Koliko dugo ostaješ u izlasku inače? Joj, predugo, i baš zato mi je drago da imam ljude koji se brinu o tome da ja dođem kući u neko pristojno vrijeme koje odgovara jednoj majici. Najduže putovanje mi je bilo? Najduže putovanje? 3 tjedna u LA. Pa dobro, to je solidno za LA. Je, sasvim okej. S kim bi se strade mogla biti najduže u društvu? Isuse, sad koga god kažem, svi ostali će se uvrijediti, zna. Pa levo, ko ti je baš ono, da ti nikad nije išao na živce? Pa niko meni ne ide na živce. Ko bi na to gubio energiju, razumiješ? Ne znam, evo... Ko te najviše zabavlja, možda tako? Pa do sad sam se najduže družila s Lidijom i nama je bilo stvarno super, tako da evo, ajde reći ću da bi mogla s njom i hoću s njom, evo, odmah ću morat dokazati ovo što sam ti odgovorila na CMC-u ja u dvodicama, da vidiš koliko. Koliko si se najduže slikala? Slikala? Slikam se cijeli život. Mislim da je to jedno veliko slikanje koje nikad ne prestaje. Koje nije prestalo. Da. Dobro, koji ti je koncert trajao najduže? Ja radila sam svadbe jako davno i to samo nekoliko njih i to je trajalo jako dugo. Do 5 ujutro. Da. I onda trežnjene na plaži, burek i ostalo. Ne. Kad radim, onda sam... Next, please. Ok, najduži trening trajao mi je... Ajme, majko, treninzi. 4 sata. Ono, bez prestanka, jel? Pa da, mislim, ono, malo kao, staneš pojest bananicu, moraš nešto pojest. Uh-huh. Jer kad si u džimu 3-4 sata, moraš nešto pojest. Pa onda malo kolačiš, malo ono, cijeli izlet. Najduži telefonski razgovor? Možda 2,5 sata. Pa dobro, pa nije to tako puno. Da, možda, da. S kim? Pa to kad sam bila dijete, kad sam stvarno imala vremena za gluposti. Znam da je bio neki dečko koji je bio ono, baš je jako, jako volio puno pričati, a ja nisam imala pametnijeg posla, pa sam jako dugo pričala s njim. Dobro. Ali ništa nije bilo na kraju, previše je pričao. Od dugo priče ništa. Od dugo priče ništa. Dobro, kad smo, ovo je nešto totalno drugačije. I, znaš li koliko si najduže vodila ljubav? Najduže, Isuse Bože. Ne znam. Otprilike. Otprilike. Joj. Ne znam. Stvarno ne znam, to su ti ovako neka delikatna pitanja. Jel ti znaš, jesi ti sjećaš takvih stvari o sebi? Za sebe? Da. Pa... Ono, jel ikad tempiraš, znaš? Pa ne, ali znaš šta, ja generalno u životu ne volim kad stvari traju ni prekratko, ni predugo. Dugo, treba biti neka zlatna sredina. A šta je zlatna sredina? 30 minuta, 45 minuta? Pa zavisi koliko si dugo u treningu, znaš. Mm-hmm. Recimo da si me pitao prije 3 godine, rekla bi 15 minuta. Mm-hmm. A sada, kamo sutra? Na trening, jel? Najduži period bez pjevanja? I ovo je za vrijeme korone. Stvarno dugo nisam pjevala, nisam čak ni kući pjevala, ni išta pisala, totalno sam bila demotivirana. Još kad su bili oni potresi, svašta, baš je bilo ono, Isuse... ne inspirativno razdoblje, ali hvala Bogu sad je prošlo i sad smo evo svi ludi i neobuzdani i pjevamo. Sad nam Žana Mari pjeva dugo, jedan veliki pljesak za Žanu.